Pozdrav tankisti, Miloš ovdje iz klana RA. Imali smo jedno pitanje na Facebook nalogu klana RA da opišemo IS-3A, svakako vrlo lep tankić. Sticajem okolnosti nije na našem press nalogu, tako da ja sam se prosto već dugo dvoumio da ga uzmem. Nisam ga uzeo kad je bio onaj advent kalendar i ona specijalna ponuda, ali sam hteo da ga uzmem jer prosto treba mi neki money maker i treba mi neki lep premium tank. E sad, IS-3A, njegova najbolja karakteristika je što je on zapravo premium, a isti je kao IS-3. Kao što znate, IS-3 je jedan od jačih tankova u igri, dosta ljudi ga voli. I sad, šta su prednosti i manje IS-3A u odnosu na IS-3? Jedna mana je što ima jednog člana poseda manje, znači nema loadera, zato je IS-3A, on je autoloader, ali nije autoloader u onom smislu u kojem su francuski ili ne znam češki ili tako nešto, već je autoloader u smislu da nema loadera, nego to ima neki automatski mehanizam koji kao nešto malo brže loader. U svakom slučaju ništa specijalno bitno, najbitnije karakteristike su vrlo slične kao IS-3, pre svega što se tiče topa, znači penetracija 390 damage-a i 221 penetracije, puni nešto oko 11 sekundi. Znači ja ovde nemam sad najbolju posadu, ja imam posadu koju sam dobio uz njega, uvek se nerviram na Wargaming, pošto ovo ja sad puštam jedan replay koji sam igrao danas, znači prosto nemojte denuti o tome što ne gledam trenutno šta se dešava na ekranu, znači ovde prelazim dole da vidim šta će se desiti. Wargaming uvek da premium tank sa 50% posade. Postoji onaj bundle u kome dobijate više, ali ja prosto nisam htio da platim. I onda sam pretrenirao posadu, pošto je sad trenutno za dan Svetog Patrika na akciji. Ups, love. I dolazimo do toga da sam top nije baš precizan, ali sa druge strane nemam ni dobru posadu. Znači ja sam pretrenirao posadu pošto je to bilo na akciji i sada gledam, pokušaj, ali nisam uspio da pogodim donju ploču. Pretrenirao sam posadu, znači, ali opet oni su tu na negde 90% skilla, odigrao sam samo par partija. Ponovo pokušavam ovog foha da pogodim, lovea, ne mogu. Weak spot foha, ne, opet je otišla sa strane. Znači, ovaj tank, kao i standardna IS-3, ima dosta dobru penetraciju, ima 221 penetraciju, puni oko 11 sekundi i probija 390 damage-a average, sad sam napravio 411. Sa premium municijom on probija 270, što je u rangu sa tier 10 tankovima, tako da, bez obzira što nema preferencijalni matchmaking, ovaj Fox se mnogo dugo zadržava i ja uspjevam da ga pogodim u njegov weak spot, iako, kažem, je poprilično neprecizan top. Tako da, znači, sa premium municijom možete bukvalno bilo šta, evo ga ponovo Fox, ali samo 350 damage-a, prosto zavisi kakav je roll. Ovaj KV4 se ovde krije iza mene, što mene malo nervira, vidjet ćemo kasnije još više će me nervirati. Još jedan pokušaj Foha, 340, znači ovog Foha sam 4 pogotka pogodio. I kao i kod svih premium tankova, bitno je praviti što je moguće više damage-a, jer će vam to doneti što je moguće više kredita. IS-3A nije dobar izbor ako želite premium tank koji će trenirati posadu. Prosto, zato što ima manje članova posade od većine ruskih heavy tankova, znači neće vam biti to. 110, okrenuo mi se s boka, tu, lep pogodak. On kao i 110 ima ovaj iskošeni oklop, kao i standardni IS-3. I kad se neko okrene ovako s boka, najbolje ga je gađati po sred. Ako ga gađate s preda, nećete ništa uraditi. Zapalio sam ga. Odličan pogodak. Ovo baš nisam očekivao, ali prosto dešava se i to. Znači, taj iskošen oklop s preda je vrlo nezgodan jer će vrlo lako dingovati, ali sa druge strane, ako ga uhvatite ovako da vam se okrenuo, da vam normalno na vas bude ta njegova iskošena strana, to je zaista dobro i tu gađajte. E sad, ovaj love mi je malo problem. Weak spot, probija bez problema. 396 damage-a, ali probija i on mene. Pogodio me u tek, znači ovde me negde gađao. Ja sad pokušavam njega naciljam, vrlo je nezgodna ova pozicija, pokušao sam, ali ovaj čovjek me vrlo dobro gađa i probija me trek svaki put i svaki put me trekao. Ja sad očekujem da će ovaj KV4 meni pomoći, ali i zato ne koristim repair kit da bi mi ostao za kasnije. Ovaj čovjek me vrlo dobro trekao i vrlo dobro igra.
ali prosto moj saigrač ne želi da mi pomogne i to je ono što mene sad najviše nervira. Ponovo me tekao love, znači vrlo dobra igra. I ja ću sad iskoristiti repair kit, pošto posada mi je jako loša, ne može baš da se popravi. Pogodio sam lovea u weak spot, u donju ploču i to nema nikakve problema. Znači, prosto da ovaj KV4 krenuo ranije, rešili bismo ga mnogo lakše, ne bismo morali da čekamo ovaj M103, ali bože moj, situacija, trenutni rezultat je 4:5, nije tako loše, ali nije baš ni sjajno, pogotovo nije sjajno za mene, jer imam samo 267 health poena. Evo, M103 je popio od nekoga pogodak. E sad, naravno IS-3 ne može da spusti top, i to je jedna od velikih mana. Tako da ja sad ovde malo, da kažem, cimam, pokušavam da isteram da ovaj M103 izađe umesto mene. E sad on malo i previše izlazi umesto mene. Pokušavam da pogodim weak spot na Type 4, ali ne mogu da ga probijem. Znači, M što ovaj top nije baš idealan za ovo što ja pokušavam da uradim, M što on prosto ima dosta dobar oklop. Ali IS-3 je upravo i dobar tank baš iz tog razloga što je vrlo... Evo, ponovo pokušavam. Ne prelazi. IS-3 je vrlo dobar tank što je dobar u svim ulogama. Poprilično je mobilan, ima dobar oklop, ima top koji dobro probija. Nije baš najprecizniji, ali dobro probija. Opet ću pokušati, sad je otišao preko. Znači, prosto tu je malo i do moje posade koja još uvijek nije trenirana, ali ideja je pokazati šta će se desiti kad ovaj tank prvi put uzmete. Ja sad primećujem da je ovamo na drugoj strani mape ceo naš tim zbrisan i ostavili su T-54 da se bije sa Waffenträger auf Panzer 4. Ovaj naš tank distrela ne može ništa to da uradi, pa ja odlučujem da im pomognem tamo. Ovi naši pokušavaju da pušuju ovo brdo, ali prosto nema to mnogo smisla ako će nam pozadina prosto pući. T-54, pokušaj snapshota i pogodio sam, imao sam sreće, realno. Imao sam sreće s ovim pogodkom. T-54 dolazi, sad dolazi do izražaja taj dobar oklop, znači, pogotovo ako je hull down, pogodio sam T-54, ali je bio ding. Znači, ako je hull down, T-54 koja u najboljem slučaju ima neku sličnu penetraciju kao i ja, snapshot na Waffenträger auf Panzer 4, pogodak. Sad je problem što nemam gde da se povučem. Ja sam sad pokušao ovde da krenem napred, ali to mi se prosto obilo glavu. Da pogledamo kako će se završiti partija. Ovde, ovi naši su saterani s obe strane u ćošak. T-34 je sad odlučio da se vrati, M103 popija granate od pozadi, znači prosto nema tu smisla. T-34 je mrtav i ostali su KV4 i IS-3 koji se štekaju celu partiju, koji imaju među boljim oklopima u ovoj partiji, ali prosto nema tu pomoći, znači moralo je to mnogo bolje, mnogo brže, ali šta sad da radimo. U svakom slučaju, za mene dobra partija, ne toliko za moje saigrače, ali za mene dobra partija, sad ćemo vidimo kakvi su rezultati. Evo dakle rezultata bitke, znači dobio sam Fire for Effect, zaradio sam 105.000 kredita sa premium nalogom, nešto oko 1000 iskustva opet sa premium nalogom i napravio sam popriličnu količinu damage-a, znači napravio sam 3909 damage-a, što je vrlo logično, više od mene je napravio zapravo M103, ali neznatno, pogotovo što treba imati u vidu da sam ja tier 8 tank, a ne tier 9. I da vidimo kakva je ovde situacija, znači auto resupply ammunition nisam pucao premium municijom, ali sam ispucao nekih 18 granata, čini mi se, tako da malo je skuplje kupovina, dosta toga sam dingovao, prosto i onaj Foch je oklopljen, i Type 4 sam jedno 4-5 granate dingovao, i T-54 i Lovea, mislim jednom ili dva put, tako da dosta sam novca potrošio na granate, samo popravka tenka nije skup. Znači, sve u svemu zarađuje kao osmica, realno je overpowered tank kao što je i IS-3, budimo realni. I ono što je dobro jeste što ovaj tank možete koristiti za nešto kao što su timske bitke ili stronghold, jer prosto ta IS-3 je vrlo višenamenski tank, znači može dobro i da brani, može i da healuje kad treba, može i da probije dobro ako treba, i sa standardnom i sa gold municijom.
Treba naglasiti da ISTR ima standardnu municiju APCR, a ne AP, tako da su njegove granate nešto malo brže, ali je top nešto malo neprecizniji, pa se to otprilike opegla. Vrlo su slični tenkovi. U svakom slučaju, ISTR trenutno je na akciji za St. Patrick's Day. Ukoliko vam se sviđa, svakako mogu da ga preporučim kao Tier 8 Premium. A ukoliko vam se sviđa ovaj video, like na Facebook, subscribe na YouTube, pa se gledamo. Pozdrav!